Scotchio. Nije zlaka, drago, svaki njihov vako leti zavrano. Samo i polak. Tu smirivo vas ono. Fajn, vate. Kingston, vate, Kingston. Vate, pite, ajde, cajte. Morate i polako puštati, nemoj tako da se trgaju jedno na drugoga. Prepadne se ona. Kingston, tape. Tako je rani. Sve dok ona njega ne oniši. Ej, jevi. Ja. Tako, polako, sam polako. Nemoj samo da se zapetljaju. E, to je, vidiš. Neka. Neće više ne grize ga. Neće više pusti. Pokaći se. Pokaći se 100%. Jest. Neka malo polako i tako. Samo je drži da se udali, da se pokaći. Kad bi je on ja, krizu, da. Ali moćan je, moćan ti je pravo. Bježi od mene malo. Neće ona. Samo je pusti malo. Bježi te ona. Kira. Oj, za glavu patio. Kira. Gigi, miđi, kad se zave. Miri. Da mu rekne, pokaži na njemački. Nemoj, piško. A neće kuja, ma ne je bilo nakviju, nema par. Dakle, samo je pusti malo, da se nas bliže. Ja ću ga mrati. Neće, odmah pati, jedno malo. Ništa nije ona još plana. Zato ona je leti. E sad se već bliže. Aha, jest. Sad se već igra, ali neće ona sad. Neće sad. Sad se ona već igra. Sad se ona već igra, razumiješ, vidiš? Neće. Ispred. Ovo je bok skakao, ne treba nisam. Ne, mereš odmah, pohvali. Reći on, nek se smiri. Smiri. Ajme. Nisam učinu. Sve vaške. Fajne ti. Morla je se ona. Mhm. Dobre, dobro, nema, dobro. Dobro, neće ništa više.